tako ti ne zaboravi od početka da ona govorila da se meni sviđa Janjuš, da sam ja kurvetina matura koja je došla ovde na Anđelu. A što si joj oprostila? Ne kažem ja o opraštanju. Znači, ja sam nju među vremenom upoznala, stekla neku svoje mišljenje, neki svoj utisak. I do kraja, znaš, ja uvek imam tu neku zadršku. Ja sam pokazala da podržavam njihov odnos, da podržavam da žena treba da nastavi svoj život. Nisam ja kriva što sam ja s Janjušem formirala neki odnos drugarski. Nije on tek onako došao po meni neke stvari rekao koje mnogima ovde u kući nije rekao. A onda ti zamraš što mi nisi prenela, što ti meni nisi rekla istinu. Ma ja nisam ni mislio da ti trebaš da je preneseš ono što je Janjuš. Nisam joj ni ja prenao ono što je Janjuš pričao sa mnom. Ja nisam budala. Kumo, na što si ovde konkretno mi...